Nije mu bilo sve jedno. Nije prvi put da učesnici treće sezone reality programa Zadruga povezuju Nikolu Rozovića sa Branislavom Radonićem Brendonom. Ja sam rekao da u tebi vidim osobu koja voli isti pol, koja ima strah, a ako imaš strah, to je dokaz da to jesi i da nećeš javnosti da pokažeš. Ti ako ne želiš da se popneš na balkon, to onda znači da imaš strah da ćeš da skočiš sa mosta, rekao je Lepi Mića. To što ti kažeš su kompletne gluposti, izgovorio Rozović, u suzama je napustio pub. Nakon što je na nekoliko minuta napustio pub, Nikola se vratio, su drugari su nastavili istu temu. Imam ja jedno pitanje, kada je Brendon ušao u WC, zbog čega ste se zagrlili? Šta vas dvoje imate pa ste toliko bliski, pitao je Belić. Ja sam njemu pružio ruku, on je mene zagrlio, objasnio je Nikola. Zbog čega si rekao onaj dan kada sam te sačuvao da je bolje da te je ubio, pitao je Matea Matijević. Znači, tu postoji emotivna veza između Orozovića i Brendona, a Orozović to na neki način ne želi da prizna, verovatno zbog svojih roditelja neće da prizna javno.